Ravniću, dobrodošao u Pirot. Hvala, bolje vas našao. Ja sam malo ispitivao o tebi i tvojoj karijeri. Rekli su mi da se radi o mladom, talentovanom igraču, da si imao malo problema s povredama, ali ono što je značajno za nas Pirotčance da je jedan mladi, kvalitetan igrač došao u Pirot i ono što ćete pitati, kada su došli ljudi da razgovaraju sa tobom, šta si znao o Pirotu i pirotskoj košarci? Pa, znao sam da imate par igrača odavde, Uroša Petrovića znam i njegovog oca Bogana. O pirotskoj košarci sam se raspitao preko Miloša. On mi je hvalio kako su uslovi dobri za rad, što se i potvrdilo ovde. Uslovi su dobri, imam prostora za igru, za napredak i sve to što ide u stavu. Pirotska košarka ima bogatu tradiciju, Pešić odavde, mnogo je poznatih ljudi odavde otišlo, tako da... Da, ovo što sam dolazio u kontakt sa njima, pa ih znam, zato sam ih pomenuo. Da, onda, s druge strane, Pirot voli košarku. Utakmicama prisustvuje veliki broj gledalaca i pretpostavljam da će ti to biti još jedna prilika za potpunu afirmaciju. Da, pa navijači su glavni, oni mogu da te podignu i sve to. Čuo sam da je ovde publika fenomenalna, verovatno najbolji u ligi. Tako da, bit će mi drago da igram ispred te publike. Ti si bio u Spartaku, debitovat ćeš protiv Spartaka. Kako razmišljaš o ovom meču, mada i sam trener Petrović kaže da još uvek nisi potpuno spreman? Pa nisam potpuno spreman, ali bit ću za drugi deo, a protiv Spartaka jednostavno nema emocija. Idemo na pobedu pa ćemo vidjeti. Tvoja karijera, gde si počeo, odakle si, gde si bio? Iz Smederevske Palanke sam počeo sam u košarkaškom klubu Goša, koji je pre bio dosta dobar klub. Kasnije sam preko reprezentacije neke otišao, te pionirske, to otišao u Hemofarm, tamo sam bio 2-3 godine, ne mogu tačno se setim. Onda sam otišao u Radnički, tamo sam bio 2-3 sezone, iz Kragovića. I tamo sam operisao koleno, prvi put sam mi pukli ligament, imao sam 2 godine pauzu, vratio sam se, igrao prvu srpsku za Mladost Palanku. I ne sam kratko bio u Beču i onda sam posle toga otišao u Spartak preko jednog čoveka i tamo sam opet imao povredu, ali ja se nadam da će sad biti sve okej. Ja ti želim da igraš bez povreda, da igraš dobro, da napraviš potpuni rezultat i afirmaciju i naravno dobrodošao u Pirot. Hvala.